oprostite, nije zbog inserta, nego nešto sam danas... Ok, jeste zbog inserta. Ajmo mi ono naše, jer ovo njihovo je stvarno da se ispogutiš. Dobro veče. Moje ime je Zoran Kesić, a ovo je emisija koja je rekla da su studenti u pravu i koja dozvoljava, pa čak i ohrabruje, da neko protiv nje protestuje. Imate prava da vam se ne sviđa što smo najbolji i što smo od drugoplasirane emisije gledani za čak 1,5 milion gledalaca. A i pametniji smo od vas. I lepši. Kao da smo mi krivi što je tako. Što nas voli narod, sudstvo, tužilaštvo, što su na našoj strani i vojska i policija i što je najvažnije Branko Kockica. Svima vama koji protestujete, a ima vas po mojoj slobodnoj proceni oko 7323, od čega 3783 muškarca, 2062 žene, 983 nezaposlena lica, 652 studenta, 1 Marcello i 2 penzionera, ali oni su svratili jer su vidjeli gužu ljudi pa pomislili deli se nešto. Dakle, svima vama imam da poručim samo jedno. Dobrodošli u 24 minuta. U 24 sekunde TV prodaje ovoga puta vam predstavljamo revolucionarni proizvod. Peglu! Ovom sjajnom napravom možete da ispeglate gotovo sve. Majice, košulje, pantalone i potpuno nevjerovatno glasačke listiće. Tužni ste jer je vaš glasački listić izgubio stari sjaj. Ništa ne brinete. Nakon samo nekoliko poteza, svi pregibi na listiću će nestati kao peglom odneseni. Ako naručite odmah, uz peglu ćete besplatno dobiti potpuno ispravnu hemijsku olovku i džak u kojem možete da čuvate sve vaše tek ispeglane listiće. Idemo na reklame. Ovih dana širom Srbije ponovo su aktuelni protesti. Možda ću zvučati kao neki džangrizavi matorac, što bi mladi danas rekli smarač, ali u moje vreme se znalo zašto se protestuje. Slova pokrade izbore, protesti. Slova pokrade izbore, opet protesti. Kasandra ode u zatvor, protesti. Dakle, konkretni opipljivi razlozi zbog kojih ljudi izlaze na ulice. A šta ovo danas? Te diktatura, medijski mrak, nemanje perspektive, pa ukinuta skupština, pa lažne diplome, pa korupcija, pa nemamo pravnu državu, pa Đoković ne jede meso. Dobro, ovo posljednje jeste konkretno. Zbog ovoga bih ja prvi izašao na ulicu. Građani i studenti ispred vlade Srbije, pored njih vojska i policija, ali ne da ih spreči u protestu. Udruženo su podigli glas, kažu, protiv diktature vlasti. Policija, vojska, studenti, pa šta, sad svi treba da izađu da protestuju? Da treba pekar, lekar, apotekar, studenti, đaci, milicajci, scenaristi da protestuju? Ura! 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 Čekaj bre, šta sad vi hoćete? Dobro, možete da protestujete, to je vaše demokratsko pravo. I onako vas nema mnogo, po mojoj slobodnoj proceni, ima vas tačno jedan. Sve dok je mirno i bez gaženja trave, i bez trave, protestujte koliko hoćete i dokle hoćete. Stvarno, ljudi, jel neko zna dokle će ovo da traje? I hoće li iko da se izvini svima nama koji iz dana u dan kasnijemo kad treba da stignemo na posao, na piće sa prijateljima, na važan sastanak sa prijateljicom, ovom drugom iz vojske, Stevom, slušaj mene, Perom, Žikom? Meni je samo žao ime Skupštine grada, ja se stvarno izvinjavam građanima zbog saobraćajnih gužvi koje se dešavaju, iz prostog razloga što ti protesti nisu najavljeni, ne znamo kuda će ići kolona, kada bi se najavljivali u skladu sa zakonom i kada bi smo imali najave, mi bi smo naprosto mogli da organizujemo saobraćaj na vreme da obavestimo građane kojim pravcem se kreću. Dobro, treba razumeti i građane. Poslednji put kad su hteli nešto da prijave policiji, ono u Hercegovačkoj, niko nije hteo da ih sasluša. Uostalom, to su mladi. Oni kliknu na event na Fejsu i smatraju da su time prijavili skup. A pošto se ne zna ko je organizator, zamisli da svi oni dođu u policijsku stanicu da prijave skup. To bi bio red skoro ko red za zdravstvene knjižice. Jel to želite? Nama je najfrekventnije doba dana upravo od 19 do 22 sata, a tada se odvijaju protesti. Tražimo alternativne pravce.
Vodimo računa o svim pacijentima, ali ne možemo ni da ugrozimo živote učesnika protesta. Nada Macu. Otkud sad, ljudi, ovaj problem? Pa, mislim, zar nije Informer objavio fotografiju gde su utvrdili da učesnika protesta ima tačno jadi beda ljudi? Ispašće još da neko laže. Au. A šta ako nas je Macura sve vreme pogrešno informisala za ono slojevito oblačenje? Možda nije mislila na majica košulja džemper, nego na majica Vučić, košulja Vučić, džemper Vučić. I da unosimo dosta Vučića u organizam. Ali ne bi sigurno doktorka Macura pričala na pamet. Verovatno ima informacije sa lica mesta kako to izgleda. Uostalom, to joj je posao. Mogu samo da zamislim kako je to kada vozilo hitne pomoći stoji zaglavljeno u masi razularenih demonstranata koji drže transparentne stop hitnoj pomoći. Protesti izgleda stvarno utiču na brzinu kretanja vozila hitne pomoći. Mislim, ovako je brže. Da nema protesta, ulica bi bila puna drugih vozila, zastoja, ovom pukla guma, ovaj se isparkirava, pa crveno svetlo, pa Aci Lukasu Pauk nosi auto, a on napred nazad nema gde. Kad malo razmislim, hitna pomoć bi bolje funkcionisala kada bi protesti bili po celom gradu tokom celog dana. Gospođo Macura, u redu je podržati kojeg god hoćete političara kao privatno lice, ali zloupotreba državne institucije u političke svrhe, pogotovo one koji građani često poveravaju svoje živote, nije baš po Hipokratovoj zakletvi. U času kada stupam među članove lekarske profesije, svečano obećavam da ću svoj život staviti u službu humanosti. Svoj poziv ću obavljati savesno i dostojanstveno. Najveća briga će mi biti rejting Aleksandra Vučića. Čekaj, bre, kad su ovo dodali? A, ovo je slojevita zakletva. Da. Predsednicu parlamenta Maju Gojković ovih dana možda nismo mogli da gledamo u Skupštini, jer ju je raspustila, ali tu je jutarnji program TV Pinka koji Maja srećom ne može da raspusti. Mada to možda i ne bi bila loša ideja. Ona je kod kolega Sarape i D govorila o onome zašto je najstručnija. Pritom ne mislim na privikavanje na novu stranku. Mislim naravno na proteste. Studentski protesti podrazumevaju nešto drugo. Studenti pokušavaju da se izbore za neka svoja prava, za više rokova i neke slične manje stvari. Školarine. Manje školarine. Ovo je, ja ću hrabro reći da, politički protest. Boga mi, zaista hrabro rečeno. Nakon što je isto to hrabro rekao Vučić, pa hrabro izimitirao Martinović, i nakon hrabre interpretacije Vučićevih reči u izvođenju Zorane, Đuke, Neše i Bate, evo i hrabre Maje. Ali stvarno, šta studenti ima da protestuju zbog stvari kojih se uopšte ne tiču? Njihovo je da uče, steknu diplomu ili, Bože zdravlje, kupe je ako im baš ne ide učenje i učlane se u stranku. Kaka crna politika. Dobro se zna šta su tražili studenti 68. Dole crvena buržoazija, hoćemo oktobar 3. I drug Tito je na to rekao, studenti su u pravu, dajte im oktobar 3. Ili 96. Dva meseca su studenti u Kolarčevi protestovali, pištali, trubali, trubili, lupali u šerpe i gledali Čedu Jovanovića sa samo jednim zahtevom. Više mesa u menzi! Ili 2000. Zar mislite da je njima bilo lako da dobijaju batine i gutaju suzavac? Ali morali su, jer su opet imali zahtev od kojeg nisu hteli da odstupe. Spasi studente iz čitaonice, koštunice, koštunice, he he. Za razliku od raznih kritizera koji samo kritikuju, Maja Gojković odmah nudi i rešenje kako se ruši diktator. Ne kaže Maja da je Vučić diktator, to je daleko bilo. Nego onako hipotetički, ako bi postojao neki diktator, kako se treba boriti protiv tog nekog njega. Mi smo napadali Slobodana Miloševića kada je on bio najjači. I kada je krao izbora, ili nije priznavao rezultate izbora. Da, i onda smo protestovali na svoj način u parlamentu. I to je bilo stvari koje danas ne bi ponovili, možda bi ponovili. On je bio politički najjači. A oni su njega napadali i rušili ga nakon onih izbora 2000. tako što su pokrali pola Skupštine i izneli slike. E to je razlika između njih i nas. I onda kada je on bio najslabiji.
Tako je, bre. Pa nije Maja sa radikalima Miloševića rušila na ulici, već su ga rušili iznutra, polako, strpljivo, temeljno. To je bilo toliko perfidno da su na kraju sa njim bili i u vladi, kako niko ništa ne bi posumnjao. I onda su ga tako rušili i rušili i rušili, sve dok tamo negde 2000. godine prosto nije sam pao. Tako je bilo. Možda vam iz svega ovoga što ste čuli deluje da je Maja Gojković stručna za proteste i da zna o čemu priča. Ipak, jedan čovek to je podigao na viši nivo. Dobro, na niži nivo. Ali da, viši nivo ako se gleda naopako. Takozvani vrh dna. Evo, ja ću sad da vam pokažem nekoliko fotografija na kojima se vide te zajedničke akcije. Inače, na svim fotografijama su sve sami studenti. Evo vam ga Borko Stefanović, student, koji nema nikakve veze sa politikom, koji je potpuno apolitičan i koji se spontano šeta po Beogradu. Koliko znam, njegova, ne znam da li je bračna ili vanbračna supruga, Olivera Kovačević, na Radio Televiziji Srbije, nemojte, vodi jednu od najudarnijih emisija. To nije tema. I sad mi vi kažete ne znam, da postoji medijska blokada. Evo vam ga još jedan mlad čovek kome je jako teško u Srbiji, to je sin Zorana Živkovića, Marko Živković, koji takođe nikakve veze sa politikom nema, sem što mu je tata narodni poslanik i bivši predsednik vlade, a majka mu je sekretar tužilaštva za ratne zločine i prima platu u tom strašnom diktatorskom Vučićevom režimu od 230.000 dinara. Ali zašto sad spominjete i porodice, ko je čija majka? Ne, ja nemam ništa protiv ničije majke. Da li je to nivo političkog dijaloga u Srbiji? Ovo vam je sin Olje Bećković. Dakle, kao što vidite, jedan vrlo pristojan mlad momak, koji takođe nema nikakve veze sa politikom, koji spontano protestuje protiv režima Aleksandra Vučića. Čekajte, je li ovo SNS objavljuje album sa sličicama protest 2017? Boga mi, Aleksandar Panini Martinović već počeo da skuplja. Pa šta sad, jel se menja na Terazijama sa Vučićevićem i Đukom? Borko Stefanović imam, Živković je sin imam, Mali Bećković imam. E, Antonelu Rihu to nemam. Koliko tražiš za nju? Evo, dva Sandulovića može. Ako sam dobro razumeo logiku detektiva Martinovića, Borko Stefanović je bio na protestu, a on je ranije gostovao na RTS-u više puta. Na istoj onoj televiziji gde radi Mirko Alvirović, koji, kao što znamo, sa svojom sat patrolom malo pa ide do Paralije. E sad, u Paraliji kancelariju ima, sasvim slučajno, Dragan Marković Palma. Kao spontano je baš tamo otvorio kancelariju. E, taj Palma je u koaliciji sa Ivicom Dačićem, koji je sa druge strane u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom. A ko je predsednik poslaničkog kluba Srpske napredne stranke? Aleksandar Martinović. I eto ko je vođa protesta, dame i gospodo. Pa je slučajno? Sve je lako dokazati kad si Martinović. Mislim, kad si, ja vam ne bi savjetovao. Mnogi od nas su se pitali kakve će promene doneti izbor Aleksandra Vučića za predsjednika. Da li će Srbija početi da štedi na ordenju? Da li će Tarabićevo proročanstvo pasti u zaborav? Kako će se ulozi prve dame snaći Nebojša Stefanović? Nemojte da plačete, gospođo. Ništa od ovoga još se nije desilo, ali protekle nedelje prisustvovali smo jednoj neverovatnoj, gotovo revolucionarnoj promeni. Pazite, Vučić je prvi put gostovao kod Milomira Marića. Mislim, prvi put kao izabrani predsednik. Dobro večer, Ćirilica. Gost je izabrani predsednik Srbije, Aleksandar Vučić. Ovo je prvi predsednički intervju. Ili u tranziciji, kako to Trump kaže. Dobro. Kada se završi, kada Republička izborna komisija proglasi konačne rezultate, onda možete to da kažete. E, pa vidi i ovo, poraslo dete, osamostalilo se. Počelo da ide po emisijama bez mame i tate. Pa čak nije povelo ni Čika Mileta i Čika Lazu. Potpuno sam, prepušten na milost i nemilost Milomiru Mariću. Nije lako gostovati kod Milomira Marića. Pa je li onaj čovek u nesvest pao, a Marić ga ništa nije čak ni pitao? Beže od mojih emisija, mislim da ću da ih zavitlao. Pa i ja se uvek tresem od straha pred tu emisiju, svaku. E pa, neko ima izuzeta. E, šta ti je predsjednička funkcija? Prosto se vidi taj specifični Nikolićevski laganica fazon. Zen, spokoj.
Spokoj Nikolić. Zato što je on... Odmah se vidi da je čovek opušteni. Pobedio je sa 55% glasova. Ne mora više da ustaje u 5 ujutru, sad može da odrema i do pola 6. Ne mora više svaki dan da sluša svađe Stefanovića i Vulina, koga više voli. Ne mora više da pokušava na hodniku da seti kako se zove ministar poljoprivrede. Znaš, onaj niži crni sa naočarima. A, pa to ste vi, Branislave Nedimović. Pa, okej, šta je još ispričao? Je li bilo još nekih opuštenih, neobaveznih tema sa Marićem? Onda su ih iznenadili izborni rezultati. Očekivali su drugačije izborne rezultate. Neki koji su dobili 5% verovali su da će da imaju najmanje 20%. Neki koji su dobili 15% mislili su najmanje 25%. Neki koji su dobili 2% takođe su mislili da će da imaju mnogo više. I onda je bio šok. Hoćemo da smenimo Vučića, baš nas briga za izbore. U stvari, hoćemo da ukinemo demokratiju. I hoćemo da vidimo, dakle, mi kao vođe bivšeg režima, ja Saša Janković, ja Vuk Jeremić, hoćemo da ukinemo demokratiju. Hoćemo da ukinemo institucije. Čekaj. Ovo mi nešto bre zvuči poznato. Na koga li me podseća predsednik? Pa da, na premijera Vučića. Dobro, nije se opustio, ali kako i da se opusti kada vidi da Srbija srlja u diktaturu Saše Jankovića i Vuka Jeremića? Pa i sam Vučić sad treba da se pridruži studentima koji danima na ulicama protestuju protiv diktature. I svi zajedno svrgnu tog Jankovića i Jeremića sa diktatorske pozicije bivšeg režima. Ali kako su ova dvojica diktatora uopšte dospeli u poziciju da budu diktatori? Sigurno im je neko pomogao. Prvo, kad vi govorite o tome, imate 4.200.000 ljudi koji se nalaze na društvenim mrežama, od toga svega 3.000.000, čak 3.700.000 na Facebooku. O kakvoj blokadi govorite? To je postao dominantan medij, ubedljivo moćniji od svih elektronskih medija štampanih zajedno. Zašto se namuči se RTS, Vi, Pink da dođu do 1.000.000 i 200.000 gledalaca? Oni imaju 3.700.000 svakodnevno. E, da vidimo šta ima večeras na programu na Facebooku. 19 časova, live prenos Jeremićevog džuskanja uz Marš na Drinu. 20 časova, Janković objavljuje novi album Moj pas u parku. Sa 27 nikad do sad viđenih fotografija. 21 sat, evo ga, Facebook duel, Radulović se svađa sa bivšim glasačima u komentarima. 22 sata, ovo je 18+ sadržaj. Priče sa Instagrama, Šešelj kolje. Prase za Uskrs. I tako iz dana u dan, po ceo dan, 3.700.000 ljudi gleda ove gluposti, a Vučić im hajdovan. Pa nije ni čudo što su svi za diktaturu. RTS, 10:1 su im dali vreme. 10:1. Nego njima smeta što su objavljivali i što su bili veliki prilozi o poseti Merkelovoj i razgovoru s Putinom. Čemu ljudi govorite? Hoćete taman da ne objave to da sam bio sa Putinom i sa Merkelom? Pa to su jednom uradili na RTS-u. Jedan od komesara sa RTS-a političkih me je stavio u 12. minut sa Putinom. Jeste čuli da je neki se lider bilo koje zemlje u svetu sastao s Putinom i da to bude u 12. minutu dnevnika? E, to je bilo ovde u Srbiji. Neverovatno. 10:1. E, kako su perfidni ovi opozicionari. Šta sve neće da urade da bi došli do minuta na televiziji? Uvukli se na RTS, a da nismo ni primetili. Pa sad su meni... Sad su meni jasne sve one emisije na RTS-u. Jeremićevom ulicom, tri boje Jankovića, a sada Boško, Čankova Šarenica, šta Radule bre, TV lica kao sav normalan Šešelj. Nije onda ni čudo što Vučić mora da se dovija čovek kako zna i ume, da bi dobio bar malo prostora na televiziji. Pa jel vi mislite da je njemu lako da svake nedelje, posle nekoliko konferencija za štampu, posle gostovanja u teškoj reči, posle koje kakvih upitnika, ide još kod Marića, sedi tamo po 2 sata. Ali situacija je daj šta daš. Što kaže naš narod, Mariću se u zube ne gleda. Ipak, to što novog predsednika skoro uopšte nema na RTS-u, to još i nije problem. Na nekim televizijama, kada ga nešto malo i pomenu, kada mu daju neku crkavicu medijskog prostora, oni se sprdaju sa njim. Hajde vidimo na televizijama. Pošto vi merite ono što vam se sviđa da merite. A što ne merite da imate na televizijama s nacionalnom frekvencijom, gde je vlasnik Grk, gospodin Kirjaku, ili mislim da je Kirjaku, da imate sve, tobož humorističke emisije, u stvari emisije sa najizraženijim političkim aktivizmom, direktno protiv vlade Srbije i mene lično. I to svake nedelje po nekoliko takvih emisija. Znao sam. TV Čorba.
E, moj kolega, ovaj što vodi čorbu. A lepo sam vam govorio, ne talasajte, ne puštajte u emisiji YouTube klipove sa opozicijom raspoloženim ovim mačićima i kučićima koji viču ava, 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 ava. Dragi gledaoče, uprkos nezgodnim pitanjima, uprkos neravnopravnosti u medijima, uprkos cenzuri koja je bio izložen, ovaj čovek ipak je uspeo da pobedi. Ali njima ni to nije bilo dovoljno, već su nastavili da osporavaju njegovu pobedu čistu kao suza. Stop, bre, diktaturi opozicionih kandidata! Dole, medijski mrak! Pukli ste! Pukli ste! Pukli ste! Pukli ste! O, Galebe! Otko ti ovde? Nego, jeli, jel ti znaš možda ko je organizovao ovaj protest nas dvojice? Zdrav razum, plašim se. Ili nedostatak zdravog razuma u političkom javnom životu. Dame i gospodo, naš analitičar večeras, novinar portala Vice, Galeb Nikačević! Galebe, dobro veče. Dobro veče. Ti si mlad čovek, sigurno dosta vremena provodiš na Facebooku. Jel vidiš tamo još nešto osim Saše Jankovića i Vuka Jeremića? Pa, znaš kako, vidim puno pasa. Dobro. Znaš, sad ne znam da li su Jankovićevi svi psi, ali dosta pasa vidim, njih uglavnom hajdujem. Sunđera Boba s vremena na vreme vidim, ali sad nisam siguran koliko je to u relaciji sa Jeremićem, ali video sam dosta u poslednje vreme spinova da su otkazani protesti, toga sam video baš puno. I, nažalost, poslednja dva dana mislim da ima puno jaja. Mislim da se ljudi spremaju za tucanje. Definitivno. Da. Vajs izveštava sa protesta, pa vi sigurno znate ko je organizator. Jel da je nečiji sin? E, plašim se da nije. Mislim da je to, da je to onaj mali iz epruvete. Mislim, svako je nečiji sin, pobogu. Ono, to je najveća, to je notorna glupost. Šta, zato što su nečija deca, nemaju pravo na svoje mišljenje ili nemaju pravo na sopstveni politički izbor, a s druge strane, svi smo nečija deca. Naš, svi smo negde nešto morali da vidimo, da naučimo, ne di Bože, na televiziji. Osim Aleksandra Vučića, on se sam rodio. Sam, potpuno sam. Kao što smo rekli u prošloj epizodi, on se prosto vas postavio. I vozdigao celokupnu Srpsku naprednu stranku. Tako je. Videli smo kako Maja Gojković savjetuje studente, uglavnom loše. Da li ti imaš neki savjet za studente ili možda za Maju? Pa, prvo što bih mogao da kažem u vezi sa time jeste da Maja Gojković, ne znamo dakle zapravo da počnem sa tom notornom glupošću u suštini, zato što ti studenti prvenstveno, to su prvenstveno građani, sa svojim pravom glasa, sa svojim pravom na političko izjašnjavanje, kada su bili u predizbornoj kampanji, apsolutno im nije smetalo da se prema tim studentima obraćaju kao prema nekakvoj političkoj javnosti. A s druge strane, kada im sad oni odgovaraju na ono što se dešava, odjednom su oni studenti koji imaju pravo šta, samo da traže niže cene školarina, a ne razumeju da ne možeš da čitaš stručnu literaturu baš tako na prazan stomak. Treba da jedeš, treba da živiš, treba da se nadaš nekakvoj budućnosti, treba da se usavršavaš u svojoj struci, treba neko da ti obezbedi to obrazovanje i taj život u ovoj zemlji, tako da zaista ne znam zbog čega se oni bune kada je sve savršeno u redu. Galebe, majstore, Galebe, majstore. Ti si, Galebe, poznat kao neko ko prati i razume se u muziku. Zajedno smo i radili svoje vremeno na muzičkoj televiziji. Pa evo da pogledamo jedan muzički video pa ćemo da prokomentarišemo. Ja hoću život, bolji život, ali koje bi demonstranti pesme još mogli da pevaju osim boljeg života ispred RTS-a? Ima jedna serija, ne znam da li su ljudi videli, ali mislim da će uskoro ponovo biti premijerno reprizirana na RTS-u. U pitanju su Srećni ljudi, ili kako je narod još zna kao bolji život za siromašne. Ona ima odličan tekst svoje naslovne numere. Kaže, napolju je vučije vreme. To jest. Strah od nekih tamnih noći. Na tom putu tvog života izaberi kud ćeš poći. I onda može neočekivano da se pojavi slina i da peva refren. Kaže, ti znaš da ljubiš, znaš da miluješ, znaš da ljubiš, znaš da miluješ i da ljutu bitku biješ. Evo nove himne protesta. Bravo. Od ovako lepe emotivne pesme nekome, ne daj Bože, može i da pozli. E pa, kako omogućiti hitnoj pomoći da brže, jače, bolje stiže na svoje odredište? Pa, ukoliko ne mogu da prođu, onda treba da probijaju.
Znaš, može kao u Pobesnalo Maksu tako nešto da stave one roll barove ispred i prođu kroz studente. Šta se to njih tiče? I onako nemaju budućnost u ovoj zemlji, nemaju nikakav život. I ako završate fakultete, otići će napolje, nama nisu potrebni. Zamišljam Nadu Macuru na toj budženoj skalameriji hitne pomoći u kožnom korsetu kako bi... Ne, pušta muziku. Ali to je samo moj trip, nije. Pušta muziku da se studenti okupe. Da, da, zamišljao sam Nadu Macuru u koži i bilo mi je bez veze. Za kraj, tradicionalno, kao i svaki put kad nam je Galeb u gostima, pet vajsovskih naslova na naše teme. Vreme kreće sad. Martinović i slike sa protesta. Stavio sam previše esida na sličicu i kako sam se proveo. Dobro, Maja Gojković ruši slobu. Kako sam od dugogodišnjeg laganja i preletanja iz stranke u stranku stvorila konceptualnu umetnost. Lepo. Hitna pomoć ne može da prođe. Ali može da probije. I konačno, Jeremić i Janković hoće diktaturu. Kako sam doživeo nervni slom u živom programu. Dame i gospodo, sedeli smo sa Galebom i bilo nam je super. Dragi gledalci, Galeb Nikačević, dobar drug! Dobar drug! Emisije, gledat ćete ekskluzivni snimak ulazak popa direktno u pakao. Razgovaramo i o nebeskim temama. Naš gost je reditelj Mladen Matičević, ali pre toga. Meni je stvarno žao i ja se stvarno izvinjavam gledalcima u ime ove emisije zbog gužvi koje se dešavaju u reklamnim blokovima. Te reklame nisu najavljene. Mi ne znamo kojim će one redosledom ići. Kada bi se reklame najavljivale, mi bismo na vreme mogli da obavestimo gledalce da upravo idu reklame. Hvala. Bravo, Galeb. U realitiju Parovi do sada se viđalo baš svašta. Ono što se sada dešava, međutim, prevazilazi čak i najbujniju maštu. Ne, nije se Marić skinuo go. Mada i to bi bilo prilično bizarno. I po prvi put generalno u Parovima, otac Drago, i velika mi je čast i zadovoljstvo što ste došli u emisiju. Hvala, pomaže Bog, živa bila. Hvala. Oče, vi ste Manijakova podrška. Koliko dugo poznajete Zorana Manijaka? Pa dugo se znamo. Zoran je jedan pevač, zabavljač i što mnogi nazivaju veliki otac. Zoran ima petoro dece. Dobro. I njegovo je da peva, a ne da ide zabavlja narod. Dakle, ako sam dobro razumeo, otac Drago je podrška Zoranu Manijaku. Ja nemam ništa sa tim. Nisam taj. Postoje stvari koje se viđaju samo jednom u životu. Prolazak Halejeve komete, Toma Nikolić kao predsjednik, sveštenik u Parovima. Ali što kaže i sam sveštenik, ne osuđujemo prerano. Verovatno je imao dobar razlog, možda da osvešta Sandru Meduzu, da blagosilja Tijanu iPhone, šta? A zašto? Kaže, svud sam bio da bih ih dobio. Treba da pozdravimo i taj narod. I to je naš narod. Ima, neko voli, neko ne voli, pa ko ne voli ne mora da gleda. Ali da praštamo, moramo, pogotovo ovo je strasna velika nedelja koja se posti, koja je pred Vaskrs, da ih zamolimo da se poštuju, da praštaju. A pa dobro. Lepo je posjetiti stado Božije u oči velikog hrišćanskog praznika. Uostalom, i sam sveštenik Drago je rekao da je ovo jedna strasna nedelja. Pa da vidimo kako je izgledala ta nedelja za nama u Parovima. Je li bilo strasno? Lokalni morci na Ivane pretukli su naše vaterpoliste. Ovo je ekskluziva. Pa ovo samo ja mogu, dragi gledalci. Koja? Još malo do orgazma ima. Izbac, izbac, izbac. Gde se nalaze spermatozoidi? Evo sada. Ajmo, to je to. Dobro, ovo baš bukvalno deluje kao stado. I to u sezoni parenja. Doduše, vidim, ispoštovali su se. Oče, ne znamo šta da vam kažemo. Osim možda pamet u glavu, leđa uz zid i neka vam je Bog u pomoći. I ne brinite da ćete završiti u paklu. Sudeći po ovim snimcima, već ste u njemu. Dragi prijatelji, kao što je otac Parovije lepo rekao, vreme je praštanja. Molimo vas zato da nam oprostite zbog svih prethodnih tema u ovoj epizodi i dozvolite da se iskupimo jednom, a za promenu lepom temom i to nebeskom temom.
pomoći mi, daj moć. Noći su moj red, one su svečane, haljine rasplete. Dođite, dođite, čekam vas jasno. Čeka me moj Bog, čeka me moj Bog. Noću sam dvojnik svoj, čeka me moj Bog. Dođite, dođite, čekam vas. Dokumentarni film o Vladi Divljanu, nebeska tema, još uvek nije završen. Da bi bio završen, neophodna je pomoć svih nas. Ili bar svih nas kojima je bliska ova nebeska tema. Dame i gospodo, kako da pomognemo i šta uopšte mi ima tu da pomažemo? Reći će nam reditelj ovog dokumentarca, Mladen Matičević. Mladene, pre nego što dođemo do ovog dela priče u kome pozivamo građane da daju svoj doprinos završetku filma, ajmo prvo o samom filmu. Šta je Nebeska tema? Kako je uopšte došlo do ideje za ovaj film? Nebeska tema je dugometražni dokumentarni film o životu i radu Vlade Divljana. I do ideje za nju je došlo iz jednog vrlo prostog razloga. Vlada Divljan je jedan od najvećih heroja u mom životu, bio i ostao. I ja sam prosto poželeo da ga na neki način ovekovečim u smislu dugometražnog dokumentarnog filma. Ko sve učestvuje u ovom filmu? U filmu učestvuje jako puno poznatih XU muzičara i raznih drugih poznatih ljudi. Navešću samo neke: Darko Rundek, Srđan Gojković Gile, Dušan Kojić Koja, Bajaga, Josipa Lisac, Stray Dog, možda ću neke zaboraviti. Dakle, svi oni koji na neki način imaju emotivnu i umetničku povezanost sa Vladom i svi će u tom filmu izvoditi svoje verzije Vladinih pesama, što će biti posebna vrednost ovog filma, ja se nadam. U materijalu dostavljenom novinarima stoji nešto vrlo zanimljivo. Kaže se da je film po formi i narativnoj strukturi sličan, odnosno srodan glavnom junaku, Vladi. Dakle, istovremeno i dokument, i bajka, i urban, i emotivan, i romantičan. Dakle, Mladene, ako mi odgovoriš šta je za tebe ili šta je tebi Vlada Divljan, možda ću moći da osjetim i kakav će biti ovaj film. Pa, Vlada Divljan je za mene princ Beograda. Znači, neko ko je svima nama bio uzor u tome kakav je bio umetnik, kakav je bio čovek. I na neki način ono ličava za mene ono najlepše što postoji kada govorimo o Beogradu i o duhu Beograda. I moj pokušaj je da zaista, odnosno moje uverenje je da svaki umetnik zaslužuje dokumentarni film sličan njemu, srodan njemu. I zato smatram da Vlada zaslužuje elegantan, veliki, otmen i lep i topao film. Neskromno sam pomislio da bih možda ja mogao da ga uradim. I sad zaista imam tu divnu priliku da pravim film o njemu i o svim tim ljudima koji su bili uz njega. I to onako izrasta u jednu vrlo veliku stvar. E sad, dolazimo do onog dela u kome gledalci pitaju pa kada ćemo moći da vidimo taj film, a ti im kažeš od vas zavisi. Kako to i zašto od njih, odnosno svih nas, zavisi? Pa evo ovako, svaki film ima svoj određeni budžet. Ovaj film ima prilično veliki budžet zato što se snimao u Beogradu, Zagrebu, Beču, Braču, Rovinju i na još mnogim mestima. To je jedan vrlo ozbiljan i ambiciozan dokumentarni film koji zapravo prevazilazi standarde domaće dokumentarne produkcije. I mi smo krenuli da ga snimamo novcem Divljanovih prijatelja, zatim nas je podržao Filmski centar Srbije, podržala nas je i opština Palilula, koja, by the way, ima kulturni centar koji se zove Vlada Divljan, i razni drugi ljudi. Međutim, u jednom trenutku smo došli u situaciju da film više ne može da nastavi, odnosno da ne možemo da nastavimo da snimamo film. I
posegnuli smo za nečim što je u svetu zapravo već godinama standardna procedura, a to je takozvani crowdfunding. Crowdfunding podrazumeva da vi na nekakvu internet platformu iznesete svoj projekat, neke trejlere, filma i svoju nameru i da zapravo publiku koju očekujete da vidite u bioskopu da gleda taj film, pozovete da vam pomogne u toj realizaciji. To je postupak koji je ovde dosta neobičan, odnosno do sada se to u Srbiji nije radilo. Ovo je zapravo prva prava velika crowdfunding kampanja. Međutim, ja verujem da će to za 3 ili 4 godine postati potpuno standardna stvar, jer na neki način vi pravu slobodu u finansiranju filma možete zapravo dobiti samo na taj način. U ovom trenutku nama fali, mi imamo da snimimo još oko 20% filma i pokrenuli smo tu kampanju na platformi Indiegogo i reakcije su za sada vrlo dobre jer izgleda da ljudi prepoznaju da je zaista važno snimiti film o Vladi Divljanu kao što je važno baviti se lepotom u životu uopšte, a mislim da će to ovaj film biti. Mladene, hvala ti. Ja pozivam i naš crowd da pomogućstvu fundira. Verujem da ima puno fanova Vlade Divljana. Naša ekipa pomoći će ovoj akciji takođe kako i koliko bude mogla. I znam da će ovaj vredan i važan film konačno svakako stići do svih gledalaca. Dame i gospodo, Mladen Matičević. Hvala ti. Dame i gospodo, sutra je Uskrs. Provedite praznike u sreći, miru, sa onima koje najviše volite. Pomilujte ih, počeškajte iza uha, pa zar ne vidite koliko vas vole? I kako su vam verni? Dobro, Šolje, dobro, dobro, Šolje. Ne da grizeš, ne!